Evo, nastavljamo, naravno, kao što sam rekla, malo smo se nasmele, moje gošće i ja uvek najavim, uvek joj dam drugo prezime i onda sad kažem, neću da kažem Lepa Đorđević, nego Lepa Radovanović. Lepa, dobro jutro. Prečno. Nema veze, ja ti prekrstim ovaj Nema prezime, a veze. nema veze, svi oni znaju ko je Lepa Uglavnom, advokat, da. da, tako da ja rekla Đorđević Radovanović, isto je. Sinonim Lepa. je lepa, pa to. Lepa je lepa, pa sad se on, Da, da. Lepa, kako ste, moram to da vas pitam, prvo nismo Dobro, se videli neko super, vreme. super. Šta se dešava u našem gradu, je li sve pod kontrolom ili? Sve je pod kontrolom. Ne date da se nešto Ne. promeni, jel da? Ne, pa pozvala sam vas da malo se ispričamo i naravno kad kažem za neke dobre savete, za neku dobru priču, mi imamo jako dobre advokate i negde savršene stručnjake kada je u pitanju grad Kruševac. Negde, pa ajde sad mi koliko toliko imamo tog nekog i nasilja i dešavaju se tako neke informacije da čujemo, ali to je sve... Opet kažem, nije puno strašno u odnosu kad čujemo šta se sve dešava u celoj Srbiji i Da. oduzimanje života i unakaženo telo i lice i to su sve negde mladi ljudi. Zašto? Šta se to dešava? Jel možete vi kao advokati nešto o tome da nam kažete i kad pogledate, kad vratite neko vreme unazad, vi ste bili i sudija i dugo godina ste advokat i negde ste svi u porodici advokati i vodite negde, imate tu neku komunikaciju sa ljudima i stalno čujete neke informacije. Da li je gore sada, poslednje 2, 3 godine, nego što je to bilo pre? I zašto otprilike to tako se Pa dešava? vidite kako i ranije je bilo nasilje pre donošenja zakona, samo što se o tome nije Da. mnogo pričalo. Različitih vrsta bilo među bračnim drugovima, vanbračnim drugovima, vršnjačkog nasilja takođe je bilo i ranije, samo se to drugačije rešavalo, bar kad je u Dobro. pitanju recimo vršnjačko nasilje, to su roditelji, dođu roditelji, savet roditelja, direktor. Ranije je u prosveti, prosveta imala veći autoritet i prema roditeljima, i u odnosu na roditelji, i u odnosu na decu. Deca su strah i trepet kad treba da se pođe u školu. To se znalo, mora da se ide uredna odeća, obuća, poštovanje, dobar dan, kako ste, sedete, nema ono jurcanje i tako dalje. Bilo je i raznih kažnjavanja, sankcije, recimo stajanje u ćošak, pa onda izbacivanje sa Dobro, ali to časa. smo mi svi imali negde u školi, Da. kad nismo dobri, pa kao, ajde sad stojiš 15 minuta da svi vide u razredu da si ti Da. napravio Onda problem. uloga roditelja u vaspitanju dece je bila bolja i veće slobode roditelji imaju. Sada je to oduzeto roditeljima. Roditelj ne može u suštini sam da vaspitava svoje dete na način kako on to smatra da treba. Ćuška jedna, po zadnjici, kažnjavanje, nema telefona, nema nove garderobe, nema izlaska i tako dalje. Sad to ne može da se primeni jer borcima prava deteta je to strano i onda nameću nešto što ne priliči našim prilikama i porodičnim i opšte ekonomskim situacijama. Dobro, pa ali ja, na primjer, kad pogledam svoju decu, ja taj problem nemam što se tiče toga. Moj sin je, na primjer, jednom prilikom probao, kada je dobio to neku informaciju u školi, da kao nama, kao roditeljima, zapreti, ne smete da vičete, ne znam koja, morate polako da pričate sa mnom, ne smete da me udarite, ne smete, ja ću vas Da. prijaviti, tako nešto, gde smo mi kao roditelji, naravno, što kaže moj muž, gotovo da se prevrnem u nesvest. I onda jednog momenta je čak i moja komšinica tu, prijateljica, bila i rekla, ako mu ne odgovara sistem vaspitavanja kod mene u kući kao mog deteta, slobodno može da potraži pomoć socijalnog radnika, pa neka ga vode ili u vaspitno-popravni dom ili u hraniteljsku porodicu ako smatra da mu je loše ovde. Roditelji nekako ne razmišljaju o tom zakonu kao zakon, donesen zakon, više su besni i onda kažu, Da, ako da. će neko drugi da mi određuje kako će Da, a vaspitavati ja da svoje dete, hranim i da, slobodno neka ga tačno. uzme, evo izvolite, vodite ga pa Upravo ga tako. uzmite da vidim gde ćete Posebno ga, u razumete? ekonomskim situacijama kada roditelj nema Da. osnovnih sredstava za izdržavanje tog deteta, a posebno ako nema za neke zadovoljanje nekih njegovih prohteva koje on vidi od drugih da zadovoljavaju, a on to nema, i onda normalno to je raskol.
Jer negde ja ću vaspitavati svoje dete ko što je mene vaspitavala moja majka i otac, vi ćete isto... Da, ali ne možete sada pojedinačno to da gledate, znate zbog čega? Što nisu svi roditelji intelektualno jaki i sposobni da mogu s detetom na jedan prikladan način, poštujući zakon, predoče neke stvari kako u pogledu ponašanja. Imate vi roditelji koji, uopšte ih ne interesuje zakon, oni teraju svoje. Pa neke stroge principi, tako da, a onda se tu javi centar za socijalni rad, pa oduzima decu, pa plaća druge i tako dalje. Mislim, uopšte ceo sistem oko vaspitanja deteta bi moralo da se menja i da se prilagodi našim uslovima. Da. Ovo je došlo nešto sa strane, prosto nametnuto, i onda dolazi do utrkivanja pojedinih službi da se pripodobe tom sa strane što je došlo načinu vaspitanja. Pa i zakonodavac i tako dalje donose određene zakone koji se ili poštuju ili ne poštuju. Vidite, na primjer, mi hoćemo da uhvatimo neki sistem, evropski sistem. Ja znam takođe priču što se tiče same države Austrije, gde oni stvarno, dete ako ode u školu i ako kaže mama me udarila ili nešto, oni pozivaju odmah majku na razgovor, pa se tu uključi socijalni radnik, pa pedagog, pa onda moraju da pohađaju neke... edukacioni kurs. Da, bome, kao te kurseve da se tu napravi komunikacija između roditelji i dece. Ali oni to negde rade na tome mnogo, mogu da kažem, odgovorni nego što radimo to mi. Kod nas to mislim da još uvek taj sistem nije zaživeo, a drugo što vi kažete i sama situacija ekonomska nikako ne dozvoljava da mi možemo da... Standard u Austriji, to ne može da se poredi. Doduše, tamo su možda veće plate, ali veći su izdaci za pojedina, ali u svakom slučaju bolji je standard nego kod nas. Sad mi ne možemo to otuda da prebacujemo ovde. Da, i nemoguće je stvarno, ako su se deca gurkala, oni odmah zovu roditelje i to je malo smešno. I ima službe ovde, Centar za socijalni rad, ima edukaciju, ima saveti za roditelje i tako dalje, međutim... Ma ne umi ni taj mentalitet, ni tu kulturu da se da... Upravo to. Mislim, naš onaj seljak, ti ga digni, nek ostavi njivu i traktor da dođe u školu, pa on će da napravi opštu katastrofu. Ti meni oduzimaš, ja zarađujem za hleba da prehranim porodicu, ti me zoveš na svaku sitnicu da dođem u školu, pa šta radite vi kao roditelji? Tačno tako. Jeste, mislim, to su neke stvari koje, ali koliko se dešava, na primjer, da roditelji se obrate advokatu, da jednostavno ne mogu da izađu na kraj sa školom ili sa obrazovnim sistemom? Dešava se. Jer može tu da... Pa vidite kako, mi možemo savjetodavno samo da predočimo njegova prava i obaveze kao roditelja. Dobro. I prava i obaveze deteta. To ne znači da će taj savjet biti prihvaćen obostrano, znači i od strane deteta i od strane roditelja. Takođe ih ja recimo upućujem na pedagoga školskog, psihologa školskog, roditeljski savjet, radnu zajednicu. Nekad je to bilo predsednik odeljenske zajednice, pa onda redovno su se održavali sastanci u toku nedelje, recimo u toku meseca, zavisi od potrebe. Pa se onda i sami učenici uključe i svako doda po nešto i onda se dođe do nekog rešenja. Da li nekada primetite u stvari da roditelj nije u pravu, a on je tražio da vi negde zastupate njega? Kako da ne, pa ima toga dosta. Kako izaći s tim na kraj? Pa vidite kako, u svakom slučaju mi damo savjet onako kako smatramo da treba, i kao roditelji savjet i kao advokati. A na roditelju da li će da posluša i uvaži taj savjet ili ne. Ako ne uvaži, normalno potpada pod krivične sankcije i tako dalje, već zakon se primenjuje na njemu, ako on postupi drugačije. Dobro. Dosta mladi ljudi su postali nasilnici. Zašto lepo? Pa vidite kako, ajde sad da ne kukamo mnogo. Ja sam rekla, društveno-politička i ekonomska situacija u porodici kao mikrosredini, odakle potiče taj i tekako utiče na ponašanje. Drugo, nešto o čemu se malo priča, ali ja dosta čitam o tome, zaintrigiralo me kao malo, GMO hrana, trovanja kroz izbacivanje onog iz aviona i tako dalje, pesticidi, bombardovanje uranijom, sve to što mi unosimo u organizam menja i psihu i strukturu i genetiku ljudi.
Toga ima, to teško se priča o tome, ali otvorite internet stranice, veoma argumentovano iznose te podatke. Da li mislite da je sve to uticalo na naše ponašanje? Kako da ne utiče? Utiče. Par, vidite samo, recimo, GMO soje pre par godina, recimo, uništene, ne znam tamo koliko površina u Vojvodini. Dobro. Onda se javila polemika, je li štetna ili nije štetna? Štetna je. Pogledajte na televiziji, javno to prikazuju, čak i na televiziji. Ušpricava se u, recimo, kokoške, dobro, farma kokošaka. To su neke kvrgice od kokica. Ušpricavaju u telo neku tečnost, sad dalje to vodili. Ja ne znam šta tu špricaju. Pa onda dođe na bubrela, onako i dobije na težini. Kad krenete da je pržite, vi dobijete neko pilence od pola kilograma. O Bože. Ajde, u to mesu nisam, također. To nisam znala, mada ni ne jedem nešto puno mesa, tako da ja nisam... Pa to je pun internet toga. To čak i na televiziji se pojavilo. Normalno, ne znam šta ušpricavaju, ali se javlja teorija, je li ovo ili ono. U poslednje vreme, mada dosta se piše i o ovom slučaju, Zoran Marjanović i pevačica Jelena, da još uvek ne mogu da pronađu, svi sumnjaju na to da je taj čovek izvršio to krivično delo, ali nema dokaza još uvek nekih opipljivih i stabilnih, ne možeš ni da ga optužiš, probaš, ali jednostavno je nemoguće. Ali, pored svega toga što negde smo informisani i bombardovani sa tom informacijom non stop, vidimo da dečko 26 godina prebio devojku 22 godine, dečko 25 godina prebio devojku 20 godina, ona kaže lice, došla je policija, ona kaže nije on kriv, onda počinje da plače, priznaje sve to, odmah odlazi na zadržavanje od 48 sati, pa mu onda sledi neki kratak pritvor, ali opet posle tog nekog pritvora ili ona kaže da on nije kriv, pa je on pušten na slobodu od straha šta će se desiti posle, i onda dođe do toga da se ne obrati advokatu, da se ne obrati nekom pravnom sistemu koji bi je zaštitio, i možemo da vidimo da posle nekog određenog vremena dolazi i do smrtnog ishoda. Nigde nismo videli devojka prebila momka. Ili žena prebila čoveka. Jeste, evo sad najnovije, žena ubila čoveka nožem, vanbračnog supruga. Možda ga ubila, više nije mogla da trpi, pa na spavanju ga ubila. Ja to negdje i to mogu da razumijem. Ne, u alkoholisanom stanju i jedan i drugi bili. Pa verovatno bio više pijan, pa ga ona ubila. Ne verujem da bi on mogao trezan, da bi ona trezna njega ubila. Eto, možda to. Ali većinom vidimo lepa da ti mladi momci, mesto da koriste vreme, da uživaju, da putuju, da se smeju, da se druže, oni nepravilno se ponašaju i nepravilno vode svoj život i onda rade takve stvari. Da li mislite da su to možda neke substance koje koriste? Opet vi advokati, nije isključeno, da vam kažem nešto, morate da im i to da je, ali još nešto ima tu što sam ja ovako kao pozadinu vidim. Koliko sam ja shvatila iz novina, ta devojka živi već godini nešto dana zajedno sa tim ovom. Da. Jedno sam rekla, dinar ne zveči sam u džepu. Znači, uvijek je potrebno 2 dinara. Za neko stanje, 5 stanje zapravo, za takvu reakciju, verovatno da su oboje nešto tu doprineli, nešto je bilo između. Ako ta osoba, devojka, nije normalno protiv nasilja, sam da se razumemo apsolutno, ali hoću da ovako razložim neke stvari, kako ja gledam malo na tu stvar. Ako za ti godinu dana i nešto, ti ne osjetiš neku negativnu energiju kod njega i ne možeš da predvidiš neke njega, onda je pitanje sad i tvog stava prema svemu tome i udela, ima li tog udela u stvaranju tog čoveka u tome. A šta ako je situacija da nije smela da ga ostavi? Da vam kažem nešto. Da vam kažem nešto. To što se kaže nisam smela, to su priče za malo decu. Nisam smela da, a smela sam da uđem u stan. Jel sam pitala roditelja kad sam ušla? Jel sam pitala socijalnu službu? Jel sam pitala bilo koga? Jel taj čovjek 24 sata tu uz mene? Nije. Iskoristila bi priliku i izašla. Pa pravo u sup.
Ali vidite da se u prethodnom nekom periodu dešavalo kada su žene ostavljale takve muškarce, da je kasnije dolazilo do smrtnog ishoda. Sve to stoji. Ali vam kažem, bolje je i to bilo nego da doživi ovo. Jer da bi se reagovalo brže. Normalno. A koliko vi advokati možete da zaštitite stranku kada dođe kod vas sa pa zavisi priča? Koja se stranka sada ja i da izvršitelj krivičnog dela ili oštećeni. Dobro. U svakom slučaju pružit ćemo maksimalnu zaštitu i jednom i drugom, jer mi ne možemo da, mislim, moramo da se opredelimo za okrivljenog ili za oštećenog. Normalno tu mora da ima nekih moralnih vrednosti preko kojih mi ne možemo da branimo kao nevinog, ali ako je nešto uradio i ako ima nekih elemenata za osuđujuću, normalno je da on mora da snosi određene su konsekvence vezano za svoje ponašanje. Pa ako se veštači im još utvrdi da je potpuno neuračunljiv u trenutku izvršenja krivičnog dela, nema te vrste sankcije. Izriče mu se sasvim drugačije sankcije ili nema odgovornosti ili tako dalje. Ali po meni, ako bi se oštećena pak javila, svakako bih još morala da imam neko ovako informacije bliže. Zašto je s njim, koliko je dugo, koje su situacije, sve se dešavalo verovatno da nečega ima tu, jer za mene je neshvatljivo kad žena ili muškarac kaže nisam smeo od njega. Od čega? Koliko znam ima brata nekog, recimo, sad pričamo da reci ne znamo koja se... Možda devojka nije htjela da širi to, da prenosi taj negativan trend na porodicu, da meša porodicu, ali sama činjenica da si ti godinu i po dana živiš sa tim čovekom, možeš da stvoriš neku sliku o njegovim ponašanjima u nekim nepredviđenim situacijama. Da li je doprinula tako u njegovom ponašanju ona ili nije? Da li je to bilo neko koketiranje pa neko izluđivanje i tako? Svaka žena može da smiri situaciju, čak i onu koju je sama dovela do usijanja. Samo treba mudro da se postupi i da se radi. Ne treba na ulje dolevati još vatru. Mora da osjetiš ti partnera s kojim si, dokle smeš da ideš u izazivanju, u pravilju nekih scena i tako dalje. I koje teme načinješ. A ako vidiš da ne možeš da uzdaš, onda se povučeš. Dobro. To je moje ovako neko gledanje na celu stvar. Jer ako je već voli, pa je ljubomoran, a sigurno da je voli čim su skupa tu, ne treba dirati u te bolne tačke. Treba taktički, mudro postupati. Ako ni zbog čega drugog, da se izvuče iz te situacije. Dobro. A sada vi, kao što smo i pričali i u mnogim emisijama i u vaše gostovanja, vi ste u suštini rekli da vi advokati nikad ne možete da birate stranku, ne. Da ono nešto što... Ne možemo da biramo kad smo po službenoj dužnosti. Inače ovako možemo možete. Da bome, mada ne bi smeli da odbijemo, mora da imamo neke argumente, ako ti se stranka odvrati, u svakom slučaju treba da imaš određene argumente, ima tamo mogućnosti kad možeš da odbiješ, kad ne možeš da odbiješ. Ali ja recimo, što se tiče saveta, uglavnom dajem svakoj stranci savet, bez obzira, a da li je uzme kao klijenta, to zavisi sada od korektnog njegovog stava i od toga koliko je spreman da prihvati istinu odbrane, jer koje god da se odbrana da, ona mora da bude u cilju istine. Ne može u cilju zataškavanja istine, što se tiče moje kancelarije. Ali znači, vi znate da masovno ljudi negde kažu advokat je bio na njegovoj strani, advokat on potplatio, advokat neće da priča istinu, ali ima toga? Da vam kažem nešto, mi što se tiče potplaćivanja, to odmah isključite, toga nema. Znači to su samo priče koje... To su samo priče za gluposti neke. Mislim, sad ću ja da potplatim sudiju zbog nekog tamo da bude oslobođen. I koji je taj sudija koji će da primi to mito? Ja koliko znam, krećem se po celoj Srbiji, nikad se to nije desilo. Bar nikad meni takvu neku mogućnost nije ponudio, niti ja dozvoljavam da se uopšte začne takva tema. A što se tiče da li istina, ja od stranke tražim istinu. Na tu istinu sam ja zakletar, nam ne mogu, ako ona ne ide njemu u prilog. Dobro. Ja ne mogu da je iznesem na sud. U svom smislu da to ide protiv. Ali u svakom slučaju ja stranci predočim da nešto možemo da prećutimo, recimo. Dobro. Što možda mu mnogo kvari, a ne zalazi u interese suprotne strane.
znači neka mera da se nađe. U svakom slučaju da u krajnjem istina ipak dođe na videlo. Jer ako i ja krenem sa nekim prećutivanjem, to je drugi advokat koji neće, pa će to da izađe na videlo. Znači, to mora stranci sve da se predoči. Može malo da se manipuliše činjenicama nekim, ali u svakom slučaju ograničenje postoji. I svaka stranka koja, recimo, ubije nekoga, pa dođe da očekuje, mene će, ne znam tamo koji advokat, da oslobodi. Pa platit će sudi. To ispričate, mislim, to su priče za malu decu. Da, nema da, toga. Da. Ili a kako si da, krim, kako ili... da, u stvari, kako da napravimo mi to zajedno sa vama, advokatima, sa samim sudijama, da negde suzbijemo ovaj to i da negde ovaj odra... Ili da vi ovaj negde probate da izvučete maksimalnu kaznu, da sudija prepozna da bi trebala ovaj takva osoba da bude što više ovaj na održavanju kazne, da bi sutradan možda kroz neko vreme se malo izašao bistrijeg razmišljenja i pa drugačijeg. Postoji tu mogućnost? Sud je vezan granicama sankcije predviđene u zakonu za to krivično delo. Stvar oceni su i dokaza i subjektivni stav sudije je da on može u okviru tog zakonskog minimuma i zakonskog maksimuma da izrekne neku određenu sankciju. Sve zavisi od situacije do situacije. Dobro. Od samog počinioca, od oštećenog i tako dalje, od dokaza koji se vlade. Nije sad stvar do sudije ili do advokata da ovaj dobije maksimalnu kaznu ili minimalnu kaznu. Znači, učestvujemo svi mi u tom delu, pa pomažemo sudu ili da odmeri pravilnu kaznu, adekvatnu učiniocu i adekvatnu delu. Ako recimo branimo okrivljenog, mi svakako ne možemo da nastavimo da on dobije maksimalnu kaznu, to razlikujte. Dobro, to jeste ako ste na ovoj strani, naravno, to razumem, ali negde kad pogledate kao građanin, kao roditelj, kao žena, valjda ćete se izboriti za maksimalnu kaznu ako ste na ovoj strani. Nadam se da nećete biti nikad na ovoj drugoj strani da branite, da ali dobro. Nešto. Zakon je tu prilično dao parametri i odmerio koliko treba. Smatrate da zakon nije dovoljno jak? Ja mislim da je zakon dovoljno jak. Čak mislim prenaglašene su neke stvari i da upravo to prenaglašavanje preko sredstva informisanja, preko nekih nevladinih organizacija, praktično iritira i dovozi, čak mislim da je povećan broj, upravo zbog toga. Neke mnoge organizacije su pisale peticiju da se donese zakon smrtne kazne. Jel se vi kao advokati slažete sa tom nekom idejom? Ili ja ne? Lično ne bih imala... Jer pogotovo kada su deca u pitanju i znamo da, evo, videli smo i jednog takođe koji je svoju decu bacio sa terase i to verovatno je već psihičko bolje. To već drugo. Ali za takve ljude se traži da se uvede smrtna kazna. Pa ja lično sam protiv te smrtne kazne. Zašto? I taj koji je okrivljeni, ako idemo onda, pa i on je nečije dete. Ili je bio nečije dete, pa više nije. Svrha, represivna svrha te smrtne kazne ne postiže se. Dobro. Više se postiže zatvorskom kaznom i drugim merama koje se izriču takvim počinjacima. Jeste to skuplje za društvo. Ali u svakom slučaju bolji je efekat takve edukacije nego, odnosno sankcionisanja, nego smrtna kazna. Jer bi onda ja uvažavam roditelji i shvatam njihovu situaciju, ali neko nastrada od dece, te ne znam, Nemanjin zakon, te Tijanin zakon, te ovog zakon, te onog zakon. Da čak ovaj i otac... Pa ne prave se zakone za pojedince. Dovoljno je već sankcionisano, dovoljno je već regulisano zakonskim nasilja, ovo nasilje, ono nasilje. Evo sad je u izmeni takođe krivični zakonik, ne znam, u pogledu nekih elemenata krivičnih dela pojedinih, neka se uvode, neka se ne uvode krivičan gas ili se sublimišu sa drugim krivičnim delima. Šta će da izađe od toga, ne znam. Skupština zaseda valjda negde do kraja marta, pa postoji da ono prolično, odnosno letnje razvoj, da li će se i kao i zakon, ali vidim po novinama i po internetu i sredstvima javnog informisanja, stalno se potenciraju zakoni na ime. Da. Zamislite sad
nekog ovde ubio, onda ajde, a sad ćemo i njegov zakon, pa i njegov zakon. Jedan je Dušanov zakon bio, ali je rešavao sve. Jedan je građanski zakonnik u Srbiji bio, ali je rešavao celu materiju. Da, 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 da. Ali je porodica bila tradicionalna. Ali kad krenete da sudite, da li se hvatate ovaj za zakone, kao što kažete, Dušanov zakon? Ne, moramo da se hvatamo za zakone koji su u primjeni. Ako je u pitanju materijalno pravo, u primjeni su oni zakoni koji su važili u momentu izvršenja krivičnog dela. Ili začetoj radnje, ili gde je posljedica nastupila. Znači, moguće da u međuvremenu se promeni zakon, pa da, zato vam to kažem. A kad je u pitanju, a procesno se primenjuje ono koje je u momentu postupka, kad se vodi postupak. Znači, tamo posle pozivanje sada na nešto što nije u potrebi, ali su koreni tu. Recimo, za mnoge stvari je rimsko pravo značajno. Tu leže koreni. Isto. Odatle se krenulo sa nekom zakonodavnom aktivnosti. Da li vi advokati, kada su ovakve situacije, negde se vodite vašim osjećanjima, srcem ili samo znanjem? Pa da vam kažem nešto, uglavnom moramo znanjem da se vodimo. Srce moramo malo, nije lako, srce moramo malo da zaključimo. Osetimo i mi da nekad nije pravična ta sankcija, da je trebalo više. Ali ako branimo okrivljenog, mi to ne potenciramo, jer jednostavno nismo onda u ulozi branioca. Onda smo u ulozi nekoj drugoj, a nismo za to tu. A kad smo na strani oštećenog, opet možemo da osetimo malo je dobio i tako dalje. Međutim, kad je žrtva u pitanju, pa recimo ako je nastradala, šta ima od toga što će neko rođaci, što će neko biti proglašen kriv, što on dobija društvenu sankciju? Ima i neka druga društvena sankcija moralna. Treba tog čoveka prepustiti okrivljenog koji je ubio, prepustiti i sebi samom. Zašto? Nije lako ni njemu samom da u zatvoru preživljava... Mislite da takvi ljudi mogu da se posaberu i da porazgovaraju sa sobom? Znate vi koja je to griže savesti se javlja kad se to sve ohladi glava, kad se izbaci alkohol, droga ili već koje sredstvo ili bes neka, da vidite vi koja je to težina kod njih, da vidite vi to kako su oni moralisti. Znam, ali niko ne garantuje da to neće da se ponovi? Niko. Pa niko ni vama ne garantuje da ni ja sutra da neću da izgubim kontrolu, pa da recimo se u nekoj situaciji koja je nova za mene, ponašam se neadekvatno ili nenormalno, ili normalno. Nepredvidljiva je uopšte svest ljudi. Ima situacija koja izazovu, recimo, i čovjek ne prepozna sebe u ponašanju. Ono malo čas kad sam pričala vezano za ovo dvoje mladi koji... Ona je morala da prepozna. Da, one su negde poslednje nekoliko, prošle nedelje su punili stranice svih novina. Mnogo. I vezano recimo za ovu malu, odnosno ne malu, ma Jelenu. Pa to je verovatno, ne kažem da je savršen zločin, pa da se ne može da otkrije. Ali izgleda kao savršen. Ali izgleda kao savršen. Istraga je verovatno neke stvari propustila, ili su ste tako složile kockice, pa da od osnova sumnje ne dođe do osnovane sumnje i do utuženja. Jeste, to je super. E sad, kad se već ušlo u pritvorski deo i tako dalje, sad moraš u svakom slučaju istražni organi da nastoje da nađe okrivljenog, jer u protivnom, ako dođe do obustave istrage, nema okrivljenog, a ovo je bio u zatvoru toliko dugo. Da, onda može da on tuži... Znate koje pare može da ima plati? Jeste, da uzme same državi novac. S obzirom da neko ludo vreme nam, kad kažem ludo vreme, opet, vi kažete, bilo je svih tih nasilja, bilo je nasilja u porodici, ali, na primjer, mi svi kao deca znamo, suprug je istukao suprugu ili došlo je do neke svađe, pa su tu letali šerpe, lonci i šta god je ko stigao, ali opet to negde nije bilo, ne znam kako da objasnim... Nije bilo transparentno. Da, nije bilo transparentno i negde to nije... A bilo je i sa fatalnim posljedicama. Sa smrtnim posljedicama. Ali, da vam kažem... Ali čini mi se lepo da je bilo mnogo manje takvih slučajeva nego što je to sada. Da, svakako manje. Svakako manje. I manje se pisalo o tome, manje čak se nije ni pisalo. Ali, bilo je tada i odmeravanje između samih aktera teh
neugodnih situacija, sami oni reše to. Svako od njih nađe meru koliko je doprinulo tomu sijanju, pa onda sležu sami. Ali ja, moramo i da se složimo s time da u neko vreme, davnih neke godina nisu postojale, nisu bile u stvari dostupne mladima ni te opojne substance, onda negde nije bilo mnogo tih noćnih klubova. Tačno. Diskoteka, pa su negde izlazio se onda u 10-11 sati, a sada se izlazi u 10-11 sati. Bio je neki korzo, pa se tu šetalo, pa su se tu ljudi družili, pa se onda odlazilo neka, pa su stičarnica. Pa bioskopi, pa pozorišta, pa izleti, pa sportski dani, pa... Jeste. Bilo je tu svašta, pa se negde, što kažete, i ranije se druženje završavalo, dolazilo se kući, pa se negde nije imalo vremena da se tako razmišlja. Mnogo se sporije živalo. Da. A sada se mnogo brže živi i onda to ubrzava i ritam i ubrzava i razmišljenja i kvari razmišljenje i ritam. Jest. Da li zbog ovog nekog vremena koje nam je došlo ili možda tek i dolazi, treba negde svaka porodica otprilike da ima svog advokata? Pa mislim da je skup... Ako već sad sve idemo ka Evropi, ka Evropski... Skup hobi za svako, za bar većinu advokata, ovaj porodice, da vam kažem nešto. Znamo li, trebamo imati nekog našeg advokata i sad kažem, moj advokat je lepa i ja sad bilo kakav problem da imam, ja ću da zovem lepu i da lepo upoznajem sa tim situacijama koje mi se dešavaju i onda bilo šta da se desi, ne daj Bože da ne valja ili da je katastrofalno po moju porodicu, ja imam advokata koji je već upoznat sa celom situacijom, mnogo mu je lakše da odradi posao. Pa znamo, to bi iziskivalo mesečne davanja porodice, poput Švajcarske recimo ili Nemačke, to već nije izvodljivo u našem, da bome. Pa ako plaćamo struju, lepe grejanje, što ne bismo odvojili neki mesečni račun. Jeste, kad plaćaju struju i grejanje od 400-500 eura koliko primaju, pa četvoročlana porodica, njima neće ostati ni za advokata, razumete? Što znači kad dođe do katastrofe... Skup je, hoću da kažem da je to skup hobi. Skup hobi. Ja recimo da nisam advokat, pa da moram, recimo, ja ne bi nikad prihvatila da imam svog advokata. Realno gledano, to je sad protiv moje profesije, ali ja iskreno kažem, jer što bi ja sada plaćala recimo 100 maraka eura mesečno advokata, pa ako dođe slučaj, došao je. Da, ako ne, nekom... Ja za ti 100 eura mesečno, ja ću da kupim detetu neku zadovoljštvu, pa ću da smanjim njegove tenzije, njegovo nezadovoljstvo, poboljšat ću odnos komunikacije između nas, između muža, manji pritisak za pare na muža ili na ženu ko privređuje, već sasvim sve jedno. Znači, ti 100 eura pametnije će da utroši porodica u okrugu same porodice, da namiri svoje osnovne potrebe, a namirenjem osnovnih potreba i malo više od toga dovodi do nekog mira i nekog tolerancije. Eto, ja vidite, tako da, eto, mi razmišljamo kao obični građani, imamo jednu vrstu razmišljanja, vi naravno opet nas negde vratite možda na nešto realno. Ja mislim da treba da se, da, na realno, i da treba jačati porodicu, i stepen tolerancije treba da se razvija i kod roditelja i kod dece, jer u komunikaciji osjeća se u vazduhu nervoza, napetost. Nervirate ovo, nervirate ono. Jednostavno, bude situacija kad mi sebi sami namećemo zadatke koje ne možemo da ostvarimo. I onda nas to čini nervoznim i pucamo. Dobro. Ja, to je moje tako, recimo, a sad svako ima svoje. Ali u svakom slučaju da veća tolerancija mora da postoji. Moguće da mi u ovom gradu imamo toliko advokata koji, eto, retko da mogu od koga advokata da čujem drugačije mišljenje nego što je vaše. Pa uglavnom, da vam kažem nešto. Obično negde kažu, eto, kad kažemo advokati, pa obično se vezuju za advokate da će ih savjetovati da treba to i to da odrade da bi što više naplatili. Naši advokati u Kruševcu uvek je savjet da što manje negde gledamo da budemo što mirniji, da budemo što pravedniji, da što manje tražimo usluge advokata. Pa jeste, i treba tako, pa i to je uloga advokata. Nije dovoljno biti advokat, sad ću ja da cepam cifre neke tamo i tako dalje, da pametujem nešto iz knjiga. Knjige treba ukomponovati sa realnošću. Džabe što piše u knjizi to, ako realnost nameće drugo. Mi živimo u istom svetu.
I što iste sve se i u porodici advokata dođe do neslaganja, mišljenja, verbalnih ovako, u svakoj, jer nemate u svakoj porodici oba advokata, recimo. Da, imate jedan ovo struke, jedan one struke. E sad, za kraj moram da vas pitam, prvo ste roditelj, buduća svekrva, advokat. Da. Šta biste vi uradili kad bi se desilo neko hoškanje između snaje i sina? Na čiju stranu biste stali i da li biste mogli ovaj? Ni na čiju stranu. Ako bi morala da, i budem pozvana, dobro, da učestvujem u tome, i jedan i drugi bi za 100 morali, dobro, kod mene. A onda bih videla osnovni uzrok zbog čega je to došlo. I onda bi bila realna, bez ozira ko je. Da, dobro, ali šta ako bi se neka tražila da vi nju zastupate, hoće da je tuži? Znate, sad prvo, kod vas je mašta dve oštrice, ne, ovaj biti advokat. Prvo, to ne bi si nikad sebi dozvolila da i stanem protiv sina, štiteći snaju u tom smislu na sudu, dobro, ili štiteći snaju, branim, ili štiteći sina, branim. Znači, ni jedno od njih neće dobiti moje profesionalne usluge na sudu. Zvanično. Dobro, može samo dobiti mogu roječe, dobiju, da dobiju ovako, pa onda gde treba neko od njih dvoje da popusti, dobro, ima da popusti. Ali, to sve mi pričamo, ali kad bi bilo šta bi bilo. Da. Nemo ne daj Bože ništa. Da dođe do toga. Ne da. To, ne to. Da, hvala Bogu, ne daj Bože. Ali, ja, nije što je sin moj, ali mislim da je razložen i da on otprilike razmišlja kao i ja. I da on nikad da sebi ne bi dozvolio da dođe da do toga. Da dođeš do tu situaciju. Dobro, nisam ni pomislila pre bih možda to da bi me to uradio. Pre bih možda to inicirala ta buduća snajka, ne poznavajući možda dovoljno nas. Da. Pa da je to, ali u svakom slučaju, znači, ako bi joj razložno i jedan i drugi predočili naše gledanje, u koje ona ili može da se uklopi ili ne može da se uklopi. Ako ne može da se uklopi, onda je na njima dvojima da odluče hoće li skupa dalje ili neće. Na meni ne. Da. A ako mogu da se uklope, na njima dvojima da se, oni uklapaju, sa mnom ne moraju da se uklapaju. Ič. Da. Jer sam i ekonomski stambeno, kako god hoćete. Ja sam samostalna i mogu kako hoću. Da. A ako budem pozvana, recimo, tu situaciju, došli oni tu sad, pa budem pozvana, u svakom slučaju neću stati ni na čijoj strani, jednostavno na strani neke realne mogućnosti. Je li to problem kod vas advokata, da u stvari živite u nekom strahu sutra dan da ne dođe do neke katastrofe, na primjer kod vas u porodici, kad kažemo porodici, a to je jer svi vi ste roditelji, normalno advokat. Vidite šta, ja nemam tih strahova, ja lično, Mirko, moj sin, također nema tih strahova, ali iz onog što je saznao kao advokat, izvlače određene zaključke i onda bira i to ne preslikava situaciju, ali detaljno je razmotri. Da, i onda zna sa čime se susreće i šta može i da se desi. Otvorenih karata, to. Hoćeš, nećeš, doviđenja. Što bi se zavlačilo? Hoćemo li malo da zastanemo, lepo? Šta ajde, mislite hoćemo sada? Ne, mislim u poslu uopšteno, što se tiče samog rada advokata. Da li mislite da će ovo lepo vreme malo da nam donese bolje raspoloženje, pa da ćemo imati manje takvih situacija kao što su bile do sada na početku godine? Pa vidite kako, sad su dolaze prolećni radovi. Oni koji su na selu i koji rade, sigurno oni neće nemaju vremena da bom. Međutim, opšte je poznato da proleće razdražujuće deluje. Da. Ja sam mislila da proleće samo za razdražujuće ljubavice. Budi se sve, budi priroda, budi ovo, pa se onda bude i neke osjećanje, neke emocije, neke želje koje ne mogu da se ostvare ili bar ne u dogledno vreme, i to unosi haos. I to može samo da doprinese. A onda dolaze bašte, kafići, želja da se pokaže sa nekim sokom na... A financije, recimo, ne dozvoljavaju. Sve su to sitnice banalne, ali mogu da izazovu neko nezadovoljstvo. Dobro, ja se nadam da će ovo lepo vreme da donese da negde budemo mirni i da nam advokati u principu zatrebaju da rešimo možda neki bezazlen problem ili da dođemo do nekog krajnjeg cilja za neki bolji život i lepši, a da ćemo ovo neko nasilje... U svakom slučaju, i ja to isto očekujem, ali šta nikad ko da dođe zna, to, ja da bom, to je, nikad se ne zna. Jer na kraju ne znamo šta se valji za brega.
Da, ne znamo, nisu svi bili u istim situacijama i u svim situacijama, da bi poznali prvo sebe kako ćemo reagovati. Jeste, jeste. Nek se nađem i ja, recimo, u nekoj situaciji da... I sva moja eskuliranja suprotnog partnera, odnosno partnera, pa da ne mogu da ga smirim, normalno možda bi ja bila goropadija od njega. Da, da. Dobre, lepa, hvala vam puno. Ja se nadam, ovo, eto, da ako ništa drugo, da bar smo toj nekoj mlađoj populaciji pomogli da ovom pričom malo više gledaju na sebe i da malo više gledaju ali da iskoriste i mladost. Ali i na druge. Saslušaj me da bi bila saslušana. Da, i obrnuto. Čuj me da bi te čula. Pa kaže razumevanje, tolerancija i vaga je tu. Jeste, treba uvek izmeriti. Nekad pravim. Može po mome, nekad po tvome. Mislim na partnere. Ne može isključivost tu da bude. Čim si se ti odlučio na partnerstvo i u skupu, zajednički život... Da, ne može bude jedna strana. To mora da se naviknete jedno drugo, pa da uspoznate jedno drugo, pa da znate dokle možete i kad, u kojoj situaciji. To je suština braka, ali brak se danas razbija totalno. Yes. Nekad je bilo, šta mi znači parče papira? Ama, ipak je institucija brak, i to znači, bez obzira što ga je zakon sad izjednačavao vanbračni i bračna zajednica, to je u pitanju ekonomskih situacija. Inače, što se tiče pojedinih ličnih prava, ipak je institucija brak. Jeste. Lepo, hvala vam puno, ništa, družimo se mi u narednom periodu, pričamo, bit će tu mnogo tema i dosta dobrog razgovora. A eto, ovo je neka tema koja negde obeležila je celu prošlu nedelju, pa prosto nam nije dozvoljavala da prećutimo na te situacije, bez obzira koliko god mi poznavali ili ne poznavali te ljude, ali svakog prvo i kao roditelja pogodi sama ta vest da su se eto tako mladi ljudi ponašali nedolično i da je dolazilo do takvog nekog krajnjeg ishoda. Malo je što kažemo i glupo i bez veze, to vreme možda se iskoristi mnogo pametnije, mnogo kvalitetnije, lepše i eto, ajte da pričamo malo, da savjetujemo ove mlade, da apelujemo, pa možda se negdje naš glas i čuje. Hvala vam puno što ste bili gostujete u programu. Evo, dragi moji, čuli smo, bile tu sa nama ovog